Kaže ovako. Ovako. Poljubac može reći mnogo. Kada ste se ti i deki poljubili sinoć, oboje ste bili srećni. Bilo je strasno i veoma slatko. Posle je rekao da će da te sanja, ti si rekla da ćeš sanjati njega. Da li ti je onda taj poljubac rekao da on zapravo emotivno čist od prošlog odnosa i da ima velike emocije samo prema tebi kao i prema njemu? I kao i ti prema njemu. Moglo bi se reći da ste oba dvoje zaljubljeni, tako je izgledalo. Da li ste pričali posle o tome i ako niste, da li ćete popričati? Jer izgleda kao da želite da se opet poljubite, a niste nekako sigurni na čemu ste, ljubite se bre kada se vidi da to jako želite. Pa dobro. Pa neću. Ovej. Ne. Da, pa primetila sam zaista da je Dejan čist emotivno, da ne misli o nekim stvarima koje su mu se dešavale. Ovej, eto, porazgovarat ćemo ujutru posle emisije. Ja sam želela... Jako je bez veze, evo sad ću ja da upotrebim ovdje ovaj ispitanje gledalaca ovaj deo. Gdje, jako je bez veze, ako ste se ljubili onako jutros, ja nisam ni znao da Dejan zna da se ljubi onako. Ko u filmovima, ono strasno, ono ludilo. Da. I da danas ništa je. Nekako imam osjećaj da jedva čekaš kad se probudiš da vidiš kao daj da vidimo kako je kad mu miriše iz usta. Naravno. Do pere zube i to. Ali, pa danas smo bili malo umorni, mamurni, i ja i on, stvarno, samo smo jeli tu. Ja sam spremala tu izolaciju, on ne znam gdje je bio. Popričat ćemo nakon emisije. Mislim, ja naravno imam želju uvijek da se poljubim sa njim. Meni on prija, ja sam to rekla. Ja to ne krijem. Što slušaš Marka? Slušaj, Alex. Slušam. Ima želju da se poljubi s tobom. Sad. Ne, sad mislim nego. Naravno, naravno. Pa ja bi vrlo rado to ponovila. A ja da pa nisam u vrtiću. Daj, ja kao zovite Glovoša, nek dođe po mene, nek me odbaci kao na adresu. Tako da ćemo popričati nakon emisije. Rekla sam opet, kažem, ja bi opet to ponovila. Meni Dejan prija u svakom smislu, privlači me, privlačan mi je. I tako ima sve što ja volim. Kako se ljubi? Super, fenomenalno. Dobro, idemo dalje. Pitanje za Dalilu. Dalila, je li moguće da toliko voliš Filipa, da si mu tako olako...